Dobar dan, kako ste? Danas pokrećemo temu društvenih mreža i ovog mučioca modernog vremena, a to je Instagram. Nekako sam zamislila da je januar idealan mesec za to, pošto verujem da vam je muka koliko od ruskih salata i cheesecake-a, toliko i od onih idiličnih reelsova istorija na Instagramima koje su ljudi nemilice kreirali, ne bili prikazali da su praznike dočekali u potpuno fantastičnoj atmosferi. Sam odlučila da ipak, iako je kraj meseca, ja imam jedan poklon, a moj poklon je moj današnji gost, koji je jedan genijalni estradni filozof koji zna gde đavo spava i da li taj isti đavo nosi bradu. Mislim da će vam biti zabavno. Vežite se, polećemo. Danas inače snimamo na moj rođendan. I pošto bi se neko možda častio nekim dobrim cipelama ili tašnom, ja sam rešila da se počastim razgovorom sa mojim drugarom, koji je beskrajno jedan zabavan čovek, kako meni, tako i svim ostalima koji ih gledaju. On je isto poznat i po svojim fenomenalnim storijima, ali i britkim komentarima vezanim za estradu. Mili Čolić je sa mnom danas tu. Ćao, Zdravo, čao. Srećan ti rođendan. Pa hvala ti baš. Da, bilo je prosto nemoguće odbiti te kada si me zvala i kada si rekla hoću svoju emisiju koju snimam na moj rođendan da provedem s tobom. Dobro, mi bi se sigurno videli ovog dana i da nisam došao ovde. Videli bismo se, da, ali te ja ne bi tako lako dovukla pred kamere. I to je tačno možda, da. Ali dobro, nazad na mesto tvog starog zločina. Dobro je. Drago mi je da se opet nalazi. Draže mi je što se nalazim zapravo s tobom, a onda gde god da je bilo bi dobro. A ti si kriv, ti si mene ovdje prvi dovukao pred kamere, tako da mislim, imala sam makar pravo da te malo ucenim vezano za to. Jeste. Ja sam te dovukao pred kamere i dopalo ti se i dobro, eto, možda malo da se igramo sada Lepe Brene i Minimaxa. Onda ću ja da bude Minimax, jeli? Pa ti si Lepa Brena u ovom slučaju, a ja sam Minimax jer sam te ja dovukao pred kamere. Jasno je, da, ti si me probio. Da. Otkrio. Sad ti objasni svom otkriću o meni, a i svim našim gledaocima, prijateljima, ovu moju tezu, ovom paklu instagramske estetike koju svi živimo najluđe za vreme praznika. Pa ne živimo je svi, ja bih rekao. Najluđe jeste za vreme praznika i možda tako nešto još sve ukupno, recimo 2 ili 3 puta godišnje čini mi se da dolazimo do tog momenta kada Instagram i kada društvene mreže prosto prsnu od te neke estetike i od tog nekog moranja da sve mora da bude lepo i idilično. Ja bih rekao, eto tako, Nova godina, Božić. Onda bih rekao da tu s prvim nekim danima proleća opet dolazimo do tog jednog i tog digitalnog vrbopuca. Koji, nažalost, postoji izgleda samo digitalni. Da, koje samo bude digitalni, a onda dođe leto. Leto, tu moramo da isto budemo na visini zadatka. I ja volim uvek da prokomentarišem i da kažem kako imam utisak da mi se feed na Instagramu, onaj koji scrollujem onako, za Svetog Nikolu pretvori u ikonostas Saborne crkve. Znaš, postoje i ti verski momenti koji su jako, jako važni da se isprate na društvenim mrežama, posebno na Instagramu, kada krene ta sezona slava, pa onda kada krenu da se vrte ti kolači, da se ljudi krste, pale sveće, tamjani i tako. Mislim, sve je to lepo. Dobro, ajde, stavit ću tačku zarez. Ali recimo je pitanje, pošto kao cela ideja je da su ljudi jako autentični, to što oni prikazuju, to je zaista tako i nikako drugačije. Ljudi misle da su autentični. Ali s druge strane, zašto nikada ne zakače? Mislim, neki sad i kače, sad je i postalo da se otvore. Pa mislim da nisu plaćeni neki računi, da je problem da se kao za tu istu slavu ispune sve svoje želje zato što je budžet nešto manji. Na kraju su uvek iznese ta kao trpeza i sve je fenomenalno i lep je povod, ali mislim neki drugi ljudi koji zaista veruju da je tako, a nemaju mogućnosti da ispune svoje želje, se osjećaju loše. Postavlja se pitanje da li mi svi te društvene mreže koristimo da fasciniramo one koji nas prate ili pokušavamo sve vreme da fasciniramo sami sebe. Pa šta ti misliš da je? Pa ne znam, sad više sam totalno i ja sluđen. Moj konkretni problem i moje društvene mreže su takve da ja polako odlazim sa njih. I prosto
ne objavljujem Privatne stvari. Ne objavljujem toliko često. Jako se plašim da uđem u tu formu nekog mikrorealitija. Ne bih voleo da mene ljudi nagovaraju da se snimam, da pričam, da sve ono što napišem ispričam, možda malo produbim i to, ali ja se plašim da će to da me odvede u neki mikro reality i onda da će biti da još. Znaš, još ti traži taj algoritam koji te inače prepoznaje što više postuje, što te više gura napred da te vide i ljudi to znaju. I onda manija kao... Znam i to, ali ja sam tu malo, recimo da sam povukao ručnu kada su u pitanju društvene mreže. Objavim tu svoju kolumnu koju pišem 2 puta nedeljno na K1 i Info portalu, jer to kao ajde, zbog posla mi znači da budem prisutan. Da se ne bavim javnim poslom, u ovom trenutku mislim da bih zatvorio društvene mreže. Ma, to nema šanse, molim. Mislim da bih, da, veruj mi. A što neka, loša su iskustva, loši komentari? Nisu loša, samo zasićenje. Da. Samo zasićenje. Ipak mi treba malo toga sve manje i manje profila, sve manje i manje sadržaja me inspiriše, da pratim sve manje sadržaja me oduševljava i onda najviše koristim društvene mreže, shvatio sam zbog posla kojim se bavim. I onda usput da promovišem i sebe u tom poslu. A kako gledaš na ovu, mislim, to nije kod nas, to je svetski trend, da ove velike zvezde belosvetske koji imaju problema sa paparacima, sa bilo kakvim spopadanjem u javnosti, a popili su, da se tako izrazim, priču da nemilice svoj privatni život puštaju po društvenim mrežama. Mislim da... I to baš velike zvezde. Mislim da i svetske zvezde, a i domaće zvezde svoje platforme na društvenim mrežama, pogotovo ako su razvijene, u smislu da ima dosta pratilaca i sve to, već godinama percipiraju kao svoje male lične medije. I onda mislim da veruju da oni kontrolišu sadržaj koji plasiraju na društvene mreže jer su njihove, a onda da im smeta kada im se to staro novinarsko pravilo ili paparaco, taj koncept dešava u javnosti. Ali mislim da ljudi koji imaju mnogo pratilaca i koji su svetski poznati, koji imaju ime, prezime, karijeru, da li muzičku, glumačku, sportsku, da društvene mreže koriste kao svoj lični mediji. A zar to nije zloupotreba iste te publike? Mislim, jer inače dosta njih koji to rade naplaćuju masno, ima nekakve sponzore prikrivene, skrivene, koji su vidljivi, nisu vidljivi i tako dalje. I onda su za neku određenu novca oni spremni da svoju privatnost potpuno slikaju se po kupatilima, krevetima, kuhinji. Da, posebno ako reklamira četkicu za zube ili neku trenerku ili neki peškir ili tako. A onda se pojavi na ulici i onda stavlja ruku. Pa da, jeste i licemerno. A zašto im je to dozvoljeno? Šta? Pa da se na taj način ponašaju. Ja nekako mislim da sam neki sponzor, ja bih tražila da se oni apsolutno 24/7 ponašaju onako kako se ponašaju na svojim društvenim mrežama i da kad izađu napolje ne maltretiraju iste te ljude koji posle kupuju njihove proizvode. Pa ne maltretiraju oni te ljude koji posle kupuju te proizvode. Ja mislim da oni maltretiraju predstavnike tradicionalnih medija, a ne ljude koji to kupuju. Znaš, ja mislim da njima mnogo smeta. Rekao sam ti kad ih sačekuju, paparaci, ne daju više ni intervjue, ne daju više ni intervjue. Pa zato što misle da je dovoljno to što se pojave na svom Instagram profilu koji je takav kakav je, koji ima mnogo... Pa meni nije. Meni nije, ali očigledno da... Zato što je to površno u tim intervjuima. Ljudi pričaju o nekim malo suvislijim stvarima nego da nasacka neku salatu. Da, ali očigledno da i svetski mediji funkcionišu po tom principu da informacija mora da bude sad i odmah, gotovo juče. Još je najbolje da je objavljena pre nego što se desila. Da, i onda taj sadržaj sa društvenih mreža, meni nije problematično kada gledam posao kojim se ja bavim, što se šeruje sadržaj sa društvenih mreža na portale, ali mi smeta što se ne pravi korak dalje. Pa zašto? Jer zbog brzine protoka informacije i zbog tog momenta moram da imam sad ovo, onda će da se desi nešto drugo, pa moram i to da imam
i ne stižem da okrenem telefon i da pitam tog nekog da li je Mislim mislio da to na uopšte ovo. nedostaje konzumentima, odnosno čitaocima, gledaocima. Pa mislim da kada bi im se ponudilo da bi se vrlo lako... Pa ja inače mislim da smo mi ti koji kreiramo te trendove. Vi novinari? Mi novinari, da. Mislim i ti si neki novinar sada i neki voditelj i neki autor. Tako da i ti ovo kreiraš, tako i goste koje zoveš predstavljaš svojoj publici verujući da će oni da budu zainteresovani za nekoga. Razumeš? Tako da i ti si kreator u medijskom sistemu savremene Srbije. Hteli mi to da priznamo. Dobro, nisam ja tema, ali na koji način... Nisi tema, ali hoću ti kažem da prosto i ti kreiraš neki sadržaj. Ali za ne misliš se ta vaša kreacija sada umanjila time što oni zapravo kreiraju način na koji žele da se prezentuju na svojim društvenim mrežama? Naravno da jeste. U krug, Naravno da jeste. Naravno da jeste. Samo nisu oni toliko... Nije to problematično što će neku objavu, neke svetske ili domaće zvezde da prenese neki portal ili svi portali ili to. Problem je samo što to nisu okidači za dalje rasprave, za pitanje, za intervju, za možda neku emisiju, za možda neki prilog o tome što se tu desilo. Ali toliko brzo živimo i toliko brzo ide protok tih informacija da možda nove kolege mlađe niti imaju vremena, možda nemaju ni znanja, možda nemaju ni želje da nekoga još okrenu pa da ga pitaju šta ste mislili o ovom objavom, ali možete ovo, ali možete ono. Da to proširi. Da to proširi. Ali te stvari su toliko poblesavale skroz da evo sad baš u ovom danu kad mi snimamo to je izašla ova fenomenalna saga nova koja nas sve zabavlja jedne porodičnog raspada Beckhamovih. Pa da, i vidiš, i pitanje je da li bi se uopšte svi zainteresovali da to nije objavljeno na Instagramu. Znači da im kažemo da je Brooklyn sin Davida i Victorije Beckham na Instagram storiju, neke 3-4 storije jednom eseju napisao da se odriče svoje porodice, da su im odnosi užasni i da se Beckhamovi... Da je sve brend, da ništa nije borba, da je sve borba, da je brend, da je sve borba za lajk, da je sve borba za novac. Ljubav prema porodici time što redovno objavljuju kao to je očekivano, više postove i tako dalje. Što je skandal par excellence, mislim, o celom tom... Trebalo bi da bude skandal, ali mislim da Srbi su se već dobro organizovali i količina mimova koja se pojavila na društvenim mrežama povodom te situacije je apsolutno fascinantna. Mislim, i sad mi sve okrećemo... A kako se tebi čini ta priča za ovaj prvi ples gde on piše isto da je njegova majka, da je Viktorija ukrala prvi ples i da je ona igrala sa njim umesto... Meni prvo, to bi možda neki psiholog mnogo bolje objasnio od mene, ali meni prvo ovo postavljam pitanje kako to da svi ti raspadi nekako porodica tih... Pa ovde možemo da stavimo paralelu da povučemo i sa kraljevskom porodicom u Veliku Britaniju. I oni su imali lomove. Pošto je stigla američka snajka. Pošto je stigla američka snajka i u jednoj i u drugoj. Znači, Amerikanke rasturaju engleski tradicionalizam, znači to pod jedan, a pod dva, mislim sad da li ću nekome biti možda grub ili ne, ali ti valjda ako su ti majka ili otac kreteni, ti to moraš da znaš i pre nego što se oženiš ili udaš. Pa dobro, sad je eskaliralo. Da, ali kako uvek eskalira kad se taj neki oženi? Kako nikad ne eskalira kod ćerke u braku? Nego su uvek tu nešto sinovi ti koji su odmetnici. A šta misliš da je problem svekrva? Pa ja mislim da je problem ne svekrva, nego taj fenomen snaja svekrva. Da je to svuda na svetu isto. Znaš, mi uvek nešto mislimo da su naše svekrve zmije neke ovde, poskoci, naočarke i ne znam ja. Ne, čekaj, dobro, ali to je jedan... Dobro, jeste, naravno, toliko je narativ, toliko viceva imaš u odnosu... Svekrve i tašte, mislim, nema razlike. Da, ali dobro, ovde sad pričamo o snaja svekrva. Tako da ne cveta cveće ni u njihovo preduzeće, mislim, nego su ti to svuda isti problemi snaja svekrva, razumeš? Mislim da jedan post... Mislim, meni je stvarno sumanuto. Taj jedan post je, imamo, znači, tu se raskrinkava jedna velika porodica, poznata porodica zapravo. To je, i onda sasvim je normalno to tabloidno interesovanje i to što je sve... Ali David Beckham je juče stigao u Davos, mislim da snijamo u sredu, ovo se mi tu petak, nije ni bitno. David Beckham je stigao u Davos, da verovatno priča o nekom svom biznisu ili šta već kako da... Kako, svi su ga pitali za ovo.
pitali Pa za normalno. ovo, mislim, na ekonomskom forumu koje je normalno. mesto to be za biznis, za politiku, su Normalno. jednog učesnika, mislim, koji ne znamo ni što je tamo, ali je tamo, Da. pitaju za, mislim, neki post njegovog sina, pošto su se posvađale Snajka i I Svekrva. Svekrva, da. Ko je I to? pošto je Svekrva nije htela da šije venčanicu Snaji, mislim, a onda je uskakala u, kako se prvi zove, ples. u prvi ples Da. i na pitanje, i na prozivku pevača neki izađe najlepša žena u sali da pleše, sad izašla je Viktorija i tako je sve sumanuto. Sumanuto je do te mere da tebi ne ostaje ništa nego da se sprdaš, mislim, kao naravno, sa jeste. celom tom situacijom, jer da su iole normalni, oni bi valjda to rešili ovako za nekim okruglim stolom u svojoj kući ili na nekoj porodičnoj terapiji. Zašto da ne? Pa da onda se napravi jedna konferencija za štampu. Ima i ovo očigledno neki vid terapije. Svima njima. Mislim, i pomenula Pa si ovom malom je verovatno... Harija i Meghan, Dobro, da, mislim. ali ovom malom je verovatno, znaš, onako sve pun kufer svega, znaš, i onda on kao ne zna, a to je ta generacija, gde će nego da pravi skandal na društvenim mrežama i da opanjkava roditelje koji su poznati, znaš, ima tu svega i svačega. Ne, ima, ali možda ima i kompleksa malo, možda ima... Ima svega, znaš, ja sam u medijima 30 ali treba da se leče, 30 a ne godina da nas maltretiraju. Ne, ali meni stvarno je nama zaista već ozbiljno teško da padne vilica pošto se nešto desilo. Mislim, toga se... Ali mene je ovo stvarno... Ja sam Pa dugo nismo se mi ovde bavili nekim Ne, nego sam skandalom koji gledala dolazi da nije neki fake news, da nije artificial intelligence, ili moguće da je SEO čovek napisao sve ono što je napisao svoj, pritom to nije... Početak bune protiv Dahija, praktično. Praktično, Bukvalno, da. ono kreće i nema kraja, mislim, znaš. Da. Šta je sve naveo. Da. Znaš. I znači da su društvene mreže Pa si neka ljubavnica, pa si neka ljubavnica Pa to će tu tek- uključila. Pa to neko je napisao na X-u mala nevesta na britanski način. Mislim, znaš, ono kao, znaš, baš ide onako, baš ide, biće ovo veliki skandal. Na svetskom nivou veliki Na skandal. ekonomskom forumu se, mislim, čoveka pitali zašto se naljutio vaš sin na mamu, mislim, umesto, ne znam, verovatno, neko A se naljutio na vas, da, neko da. kreditiranje njegove farme pčela ili čime se da. trenutno bavi. Da. Ali stvarno to apsolutno preuzimanje realnog života sa tim, zapravo društvene mreže su realan život, koliko god se mi smejali. Da. Kako oni ljudi postavljaju stvari, ne mislim ništa realnije. Nije od Jeste. porodične Ono što stvari. nije na društvenim mrežama praktično se nije ni desilo. Tako ispada. Da. Jer ako nešto nisi videla na društvenim mrežama ili video, to kao da ne postoji. Kao da onaj ko nema društvene mreže ne postoji. Ali on je sada verovatno u nekoj prednosti u odnosu na ostale. Verovatno je zanimljivo. Sin. Pa onaj koji nema, zato što on kad se pojavi u nekom društvu fizički je sigurno interesantniji, jer možda me zanima i šta i kako. Mi ostali kad se vidimo, već smo videli šta nam se dešava u životu po društvenim mrežama, Dobro. storijima. Dobro, ali to zavisi i koliko objavljuje. I šta objavljuje. Što je ono što sam ti ja rekao na početku. Da. Ja se trudim da ja lično izađem iz cele te mašinerije, upravo zbog toga što mi je lepše kad nisam svakodnevno na društvenim mrežama. Ali ti si na društvenim mrežama recimo mnogo britkiji, otrovniji i to nego u privatnom životu. Meni sad... Eto vidiš. Da. Pa Što? Ne. Pa Ne, mislim, ja hoću kažem, ti si sad recimo meni prema plastik... tebi nikada nisam otrovan, a mislim da sam podjednako otrovan i ovako. Ali onako. hoću da Samo daj kažem, neku temu ti pa da si- vidiš kako ću da počnem da Ali da li ti si pljujem plastičan otrov. primer toga da se predstavljaš drugačije? Ne predstavljam se ja Mislim, drugačije. pokazuješ neki deo sebe Ja samo koji- pokazujem jedan deo sebe, insistiram na jednom delu sebe koji pa ne mogu ja ceo dan da insistiram u privatnom životu, da budem kritičar svega i svačega. Mislim, ono kao sad, jer ako krenemo, šta sad? Mislim, Nemoj da mi diraš Ljiljana. Pa ne, nego hoću ti kažem, ne diram ti Ljiljana, ali na šta bi to ličilo? Ovaj Ljiljana ti ovde malo... Prirodan je, nemoj da Znaš, uopšte misliš da... Pa znam, nego hoću kažem, evo malo je ovde svenuo, pa sad kao zašto si stavila ovo ovde? Mislim, znaš, ne možeš da ideš ceo dan i da kritikuješ i da tražiš mane i ne znam ja šta. Pa Nego hoćeš, upravo eto i hoću da kažem, da ljudi ono sam što se vide samo ne misle da je to Ja sam se tako... vremenom naučio da u toj kratkoj formi budem efikasan, da ja tako malo, i ne mogu ja ko Beckhamov sin da pišem te početke bune To protiv Dahija. ostavljaš za svoje kolumne. Zato imam kolumnu, Da. brate mili, pa kad krenem napišem sve što... A ovi statusi, storiji, to neki komentari, to volim da bude brzo, da bude kratko, da bude upečatljivo i onda, ali hvalim ja često i hvalim, samo što nikoga ne zanima kada neko hvali. Jel da, tu lekciju si naučio? Da, uvek je zanimljivije kada neko kritikuje.
kritikuje, kada neko nekome skrene pažnju Koga na si nešto. poslednjeg načepio? Da sam kritikovao. Da. Mnogo kritikujem ovu situaciju, ova Mina i Kasper i to mi je taj ljubavni moment kritikujem. Zašto? Znaš, pa ne znam, brate, ništa mi nije jasno i oni su isto, imam sve vreme, ponavljam, to je jedno te isto, ja stvarno imam utisak da ta žena jeste talentovana žena, lepo peva i sve okej, ali imam utisak kao da ona želi da bude, kao da ona želi ljubav, a on želi da bude poznat. Pa dobro, Tako da je su to mi- neka retkost. Pa nije retkost, ali da su ovoliko transparentni u tome da ona... Zato što je znaš, sada to moguće, onda- jer Znaš, u tom smislu, a ipak i ta njihova komunikacija je dugo bila samo preko Messengera, Vibera, tog TikToka, oni su bili u toj vezi na daljinu, ljubav preko žice, Dobro. mislim i to, pa se onda on odjednom pojavio ovde, ali malo mi je i sumanuto to interesovanje za njega, nije pevač, nije, on je samo nečiji partner. Pa dobro. Znaš, u tom Pa smislu... to stvarno i zaista nije neki baš redak slučaj. Mislim, to mi služe društvene mreže da mogu da dođu do tih poznatih, usamljenih ljudi i da im nešto serviraju kao što se zove ljubav. Dobro, ali sad su se upoznali. Mislim, pokaži malo verili su milosti, se. Pa mi imamo milost, evo, verili su se sada i na televiziji su se verili. To se Ajde, ti ispratilo mogu da verovatno. zamisliš da se kod nas ova Beckham epizoda desi da neko od tih poznatih porodica umjesto na nedeljnom ručku Pa imali smo. raspravi Pa tu imali stvar. smo. Koga? Sestre Kovač. A Imali dobro, smo. one su Pa među... nije dobro. Mislim, Pa to je to. To je taj red veličine. da, ali dobro, bilo je ublaženo i sve je uvijek bilo u nekim onim... mislim, nisu bili toliko otvoreni. Ova Nisu jedna bili strana toliko- koja je... Čekaj, verovatno ova strana koja je pisala, pa verovatno je to neka granica do koje ta strana može da ide. Dobro, mislim... Imali smo, drugačiji jedna tip ljudi. strana je ćutala, da, druga Ali- strana je iznala šta je imala, Da. pa dešavalo se to. A to deca, roditelji? Pa sad Da bi ne mogu znam. zamisliš sada, ne znam, Pa mogu- Stefan Brenin kaže, mislim, stvarno, ono... Pa ne bi dosta- mogao... Dosta mi je više, mislim, da budem u senci svojih roditelja. Pa dobro, on je i napustio javni svet, kako se zove, tako da njega ne mogu da uzmem tu kao primjer, ali sad kao ko bi mogao da kaže dosta mi je da budem u senci roditelja. Novi naši vole, bre, da su Pa vole. kod svojih roditelja, vole svoje poznate Pa roditelje. bi retko ko od njih je i neko napravio neku tako jednako uspešnu karijeru. Pa je možda to, nema ni razloga da Ne bih raskršćavaju. mogao, pazi, ne bih mogao da zamislim Mariju Šerifović, da kaže dosta mi je Verice. Razumeš? On kaže i ona svašta na društvenim mrežama. Dobro, kaže ono, svašta, mislim, ali simpatično, baš naravno. zato ne mogu da je zamislim da ono se odriče majke, Da, razumeš ili neće tako da joj nešto. čuva sina. Da, a ovaj kao, ili ne znam, dosta Verica marš iz kuće, loše utiče na moje dete. Mislim, znaš, i kako neke, to ne mogu da zamislim, ali slične situacije smo imali kroz istoriju srpske Da, estrade. srpski estrade. Ja sam te zamolila da mi ukažeš na nekih par profila koje pratiš, a koji nisu na taj način estradni, pa ćemo sada pustimo da pojasniš kako si došao, da ti se to dopada. da. Ima taj... Jednog čak pratimo i zajedno. Možemo pustimo te Instagram pokrivalice. Na koji način se ti odlučuješ da nekoga zapratiš? A da ne mora da bude posao u pitanju i neki estrad. Dobro, pratim mnogo ljudi koje lično poznajem. To je taj deo, da. Pratim neko ove mnogo strane. ljudi. Pratim mnogo Evo je ljudi. ova. Da, ona me recimo izluđuje. Nju pratim, ali Što me te ona nervira? izluđuje. Zato što je na ovom profilu, u ovom profilu i u ovom sadržaju, prvo, ovo je jedna sjajna estetika ovog profila. Ova žena ima fenomenalnu I uvek estetiku. kuva najskuplje moguće namirnice. Izluđuje me što tu namirnicu ovako sad će da preseče na jasnog pola, pa će da čoveče, pa uzme, mora da se- pa će da uzme od njega 1/3, od čega će da napravi nešto sa ljiljanom jednim. Sada, to je... Jeste, stvarno je Na ovaj profil, koliko god je savršen, vidimo sve laži društvenih mreža na njemu. Stvarno? Pa da, mislim, kuvati, ovoliko gnječiti, drobiti beli luk, a nemati ni jednu fleku. Ona tu, njoj prska tu ulje maslinovo. Ona u 3 minuta sastavi roštilj. Donese onog kita, onu zapravo, ne kita, nego tunu, ona celu tunu baca na sto, jeste, pa onda isra- iseče 100 grama, isfiletira, isfiletira da, 100 grama. Onda u sred A sa ovim tog filetiranja ona stigne pa još i napravi cveće za celu kuću. Tu je pritom i džukela koja sve vreme... I ovo sve traje 3 minuta. Ovo izluđuje. A ona se inače bavi nekom proizvodnjom sveća, koliko sam ja ukačila. Pa ona tu pali i sveće i ove, da, znaš, i
I ta kuhinja je savršena i ti začini su savršeni, ali ona kuva ceo dan, ona fleku nema. Pa zna ona kako se kuva, ženo Božja, pa Znači, šta nju god da prati, skuvaš, a vidiš nju ti- prati, izluđuje me, ali je obožavam. Mislim, super mi je profil i to što kuva mi je isto okej. Ali to je česta stvar da ljudi prate ljudi Ali koji me zapravo... žena izluđuje, raznosi me, znaš, ne mogu, raznese me kad vidim to. I sad kuva za dvoje i s kim sedi i onda mi hrani džukelu na kraju sa lososom. Ne pričaj, tako se mislim. Ljudi će misliti da možeš nešto protiv pasa. Imam dva, pa ja imam dva psa. Nego kažem ti, kuva za dvoje, sedi sama za tim stolom. Pa neće da se kao slika gluva muža. kučka, razumeš, što bi se reklo kod nas. I izluđuje me, ali odličan je profil, ali me izluđuje. Pa eto, vidiš ti šta, koliko emocija može da izazove jedan izluđuje. story. Ona me Kao prosto gledaš izluđuje. nešto Kad si rekla kao koga pratim, i Da. sve to nju pratim. Volim da vidim i to. Kod nje je sve iz Zara Home-a, kod nje je sve, ona ima svaki alat za sve a živo. kad otvori one fioke sa začinima, Kad otvori one mislim da ih fioke, ima muka više da te nego uhvati. Jamie Oliver. Bukvalno, znaš. Da. I dobro, sjajno kuva i ti roštilji. I uvek su postavlja. preskupe moguće namirnice, Yes, jastozi, tune, te kulovlje. Ali dobro, kao okej, Bože život. Ima i ovaj... Ali uopšte ne verujem da je toliko smirena u privatnom životu, da je toliko strpljiva, da je toliko, I razumeš? da sad je to sa ovom lakoćom se zaista na kraju napravi to. Da, Verovatno snima ceo Božji dan. Ovo se snima 2 dana. Slušaj ti ovu budalu. Ovo se snima 2 dana da bi u minut, razumeš, kao... Sastavila nešto. I da nervira ljudi. Izluđuje me, da, izluđuje me. Ali recimo kod nekih drugih ljudi verovatno izaziva zavist, mislim i ta. Da. Ovo mi je omiljen jedan od omiljenih profila. Ja sam veliki esteta, ovo me ne izluđuje. Volim da gledam kako se prave ti kokteli, čaše i to. Ti sama znaš koliko ja insistiram na tome i mi se družimo i kod mene je uvek tako. I ja, eto, jako volim da gledam te profile. Ali ovo ti je malo kič. Konkretno ovaj post, ali ima mnogo dobrih koktela, ima mnogo načina na koji možeš da napraviš neki aromatizovani led, pa ne znam, da ga ukrasiš, ima svašta. Vi ste izabrali ovo, to je samo jedan od postova. Zato što je bio šarmi, zašto sam bila kao, zašto Mili prati ovo? Ne, ima tu mnogo koktela i sa drugim alkoholima i kako se servira vino i tako. Aha, znači recimo ovaj primer da ono prethodno je bilo da radiš protiv sebe i da treniraš nervni sistem. Ovo je edukativne prirode, kako da dobiješ... Ali tamo volim da vidim kako ona nešto servira i to. Si nešto toga uspeo da primeniš ikada? Jesam, nešto od tih njenih. Da, dobro, ne pravim jasnoga i to, ali ovo je primenljivo i sviđa mi se i ovo je super. Ovde dobijem mnogo inspiracije, stvarno. Inače volim takav sadržaj. Inače volim i kad mi neko nešto pošalje na društvenim mrežama, u DM, ne volim sprdnju, ne volim forum, ne volim nikakve vesti. Ja to sve pratim zbog posla kojim se bavim. Ja sam odgledao ceo taj podcast sa Lepom Brenom i sad mi uopšte ne treba da mi bilo ko šalje neke fore koje su isečene na minut, 2 ili ne znam šta, ja sam odgledao sve i stvarno me ne zanima. Ali kada mi neko pošalje nešto ovakvog sadržaja, posebno i ako se nešto odnosi na baštu, na interijer. Znaš ti šta su moje strasti inače? Tako si kreirao lajnu onda to obožavam, da. Pa tako sam kreirao lajnu, da, a onda mi moj najbolji prijatelj pošalje neku spodobetinu koju ja iz radoznalosti, jer sam i ja mlad majmun, kliknem, onda mi se samo ta spodobetina pojavi u feedu koja me uopšte ne zanima i onda uglavnom kada mi on nešto pošalja, ako vidim da nije ovo hrana, džim ili tako nešto, ja to blokiram odmah. Aha. Mnogo imam sadržaja. Zašto se plaši da će da te prepoznaje? Ovo mi je super. Da, to nisam, dala sam da te... Ova 2 momka su mi taj edukativni sadržaj, jako zanimljiv, jako šaren, jako njih isto dugo pratim. Obožavam da gledam te njihove kratke video snimke gde se oni nadmudruju. Pa daju, imaju zagonetke, imaju raznorazna pitanja, jedan drugom postavljaju i kroz dijalog rešavaju te nedoumice ili te prosto obaveštavaju o nečemu, edukuju te o nekoj temi. Oni su stvarno sjajni. Taci 5 podcast, mislim da se tako Dobro, zove. ja sam ti rekla da tu budu kao neki koji nisu poznati da bi odabrali, ali bih te pitala, jer od ovih naših poznatih estradnih koje pratiš, koji ti je posebno zabavan i na koji se vraćaš, ko može da te nasmeje, kome pošto ti 99% njih i poznaješ lično. Za koga možeš da kažeš da to što emituje... Pa ne pratim mnogo javnih ličnosti. Ne? Ne. Nemaš nekoga za koga da to što predstavlja tu na društvenim mrežama zaista jeste takav? Dopadao mi se nekada način na koji je Ognjen Amidžić vodio svoj Instagram profil i kako i sad vodi. On slika samo stopala, znaš tu foru. To je bilo davno. I on i dalje to radi, ali ga nikad nisam pratio.
Aha. Ušao sam jednom, to je kao što- uđem jednom u godinu dana da vidim dokle je stigo, taj koncept mi je kao, njegov koncept je meni ok, ali ga nikad nisam pratio. Mislim, ne prati ni on mene, nebitno je sad koga prati, nego kažem, nikada me nisu njegove noge inspirisale stopala da to pratim, jer su njegova stopala u raznim situacijama. Njegova stopala čitaju, piju vino, idu na more, kuvaju, spavaju, znaš. Pa kao i sva druga stopala. Pa da, ali Osim njegova su u tim svim situacijama, znaš, kao i tako napred. I to je sad vrlo originalno. Dopada ti se da je neko ima kao Dopada mi se da je neko ima koncept. taj okidač i takav koncept, ali ga nikad nisam pratio, jer neću gledam njegova stopala kako piju kafu. Mislim, ono malo mi je, znaš. Dobro. A od ovih pevačica? Od pevačica, pa ne pratim ja mnogo pevačica, stvarno. Mislim, Pa nisu pevačice tu. Pevačice tu nisu. Koga imaš da je baš Zato što onako... sada kao postao opšti trend da su svi strašno kao cool. Ranije je bilo neće se pojave niko negde bez šminke, da se slika. Ja sam fotograf 20 i kusur godina bila po novinama i to šta čovek prođe sa tim pevačicama i glumicama, mislim da to što izađe na fotografiji i pripreme za to su bile noćna mora. Sad su svi kao neviđeno coolne našminkani. Da, mnoge pevačice su baš se ozbiljno bacile na uređivanje svojih Instagram profila i sve to, ali meni to nešto dosadno. Mislim, ne veruješ im ili šta? Ne verujem im. Pa da. Ne verujem. Ja bi ipak da ta pevačica nekako zabode neki hit, posebno ako je reč o nekoj pevačici koja... Pevačice, posebno sa srpske scene, koje kubure poslednjih godina sa hitovima, kubure sa tim dobrim pesmama, one insistiraju na tom imidžu na društvenim mrežama i mnogo to razvijaju i mnogo u to ulažu, pa mi to malo smeta. Ali imaju nešto od toga? Vidim, pa valjda imaju. Mislim, trebalo bi da imaju. Imaju neke i imaju, ali vidim, ne pratim ih, ali prosto mnogo sadržaja tog postane viralno preko noći, pa dođe do mene. Prosto, razumiješ, vidiš, to je posao kojim se ja bavim. Ja moram da znam šta se dešava kod Milice Todorović na Instagramu, od Seke Aleksić ili ne znam ni ja kod koga. Ali ne pratim ih. Ne pratim. Seku Aleksić, recimo, ne pratim, a ona je u jednom trenutku tako što je jela pasulj i čorbasti, tako što je kritikovala ko puši elektronske cigarete, vamo tamo napravila pravi bum. A to jeste svetski trend. I jela čokoladne bananice i nešto se žalila da li je na dijeti, da li nije na dijeti, koliko. To jeste svetski trend da ti kao daješ sebe. Si to htjela da kažeš? Da, i kao da si eto, ali nije to meni nešto pretjerano zanimljivo. Meni Ti bi više volao da su glam i da pevaju. Pa ne moraju, pa ne mogu sve ni da budu glam. Mislim, ali bih volao da pevaju. Volao bih da u javnosti budu po tome čime se bave. Ali evo sad polako kako razgovaramo, već smo neke profesije videli da su izgubili. Znači, ljudi ne moraju da se bave novinarstvom zato što ovi sve postoju živo što... Mislim, govorim površno govoreći, naravno, ne. Zato što poznati sami postoju svoje privatne priče. Pa je dovoljno da budeš samo da imaš brze prste. Pa da, imaju izjave da tu da onda kao pevačice više ne moraju da pevaju, nego mogu da kuvaju pasulje, da se krevelje, pa će naći nekog sponzora. Sad, izvini, da se krevelje. A nisi mislila negativno. Ovde hoću da kažem, ako komentarišemo konkretno Seku Aleksić... Čekaj, ne, ja hoću i tu garnituru koji pevaju po 20-25 godina, razumeš, imaju oni hitove iza sebe, pa možda i mogu da malo kuvaju pasulj i da dinstaju luk. Problem je najveći kod onih koji nemaju hitove i koji samo to rade, a izdaju se za pevača, za pevačicu, glumca ili ne znam ni ja šta. Znaš, to je problematično. Meni su mnogo na društvenim mrežama problematični glumci bez uloga, koji po ceo dan imitiraju na društvenim mrežama. Dobro, pokušavaju da se preporuče verovatno nekom reditelju da ih vidi. Ali ne možeš da se preporučiš reditelju kao Karamela. Karamela je imao svoj show program i gde je imitirao čovek i Biljana Ristić isto. Je bila imitatorka. Pa onda i Boris Bizetić isto je imao taj svoj show koji je... To su imitacije, to je ovo, to je ono. Kako ti da se preporučiš reditelju, u šta reditelj da te stavi ako ti po ceo dan imitiraš? Imitiraš nekoga. Pa to je jedna vežba na drugoj godini. Ja mislim da imitacija nije čak ni ispit na fakultetu.
Pa ne znam, da nismo Stvarno završili, ali ne znam, jeste. evo. Čak i na prijemnom se Sigurno, nekad pa na traži. prijemnom se radi i uči se verovatno imitacija, ali kako se zove, glumci koji besomučno imitiraju, pa to je nenormalno, razumeš, to je nenormalno. Pričaju viceve, ja njih volim da gledam. Oni što pričaju viceve. Ja ne mogu da podnesem ove koji imaju ceo dan balkanska majka. Onda, znaš, ta kao imitira karakter naš balkanske majke. Onda, ne znam, ima tamo nekih njih 2-3, pa imaju po 3-4 ta alter ega, kao, znaš, pa ne znam. Virtualni svet je Da, apsolutno... i onda kao danas izlazi, ne znam, balkanska majka, znaš, deo 55. Ono šta balkanska majka, kako kuva, kako savjetuje ćerku, kako savjetuje sine. Pa onda imaš lik šefa, pa onda kao neki šef se tu imitira. To je tako sve opšta mesta, sve tako nešto... Zato što su tih Warholovskih 15 minuta su se zaista sa društvenim mrežama pokazali da apsolutno svako... Mislim da Warhol nije uopšte imao u vidu kako se zove društvene mreže kao takve, ali sve više imamo tih spodobetina, internet spodobetina koje zaista dobiju 10-15 minuta na televiziji i onda kao, wow, kao, znaš, ali to mi baš onako ide na nerve. I ti vjerojatno zbog toga se malo i povlačiš, jer ne želiš baš da budeš s njima u istom ringu, jel? Pa mi jesmo. Mi više od jedne decenije, ja mislim da dobre 2 decenije, svi mi živimo neku postmodernu. Ta postmoderna podrazumeva da se iz tog jednog svi idemo u isti... Nema više tu odvajanja žita od kukolja, znaš, nego svi idemo u isti levak. Sad, kako će ko kad ispadne iz toga, znaš, ta postmoderna nas tako nekako melje. Znaš, jer ti, velike su šanse da ti, posebno kada si u zabavi, velike su šanse da ćeš se u nekom studiju i na nekom televizijskom gostovanju i na nekom crvenom tepihu sada, u današnje vreme, sresti sa nekim koga do pre 5 godina možda ne bi pogledao, kog si kritikovao, ko nije uopšte nikako tvoj moment. A to je bila Kim Kardashian, mislim. Recimo, s njom je... Ja inače mislim da je sve, da su ta vrata postmoderne tako široko otvorena kada je ona završila na naslovnoj strani Voga. Možda to nije neki možda to nije baš to, ali... Jeste, to je bilo... Ne, hoću ti kažem, ali to jeste bio veliki skandal i to jeste u tom trenutku... To je odabrano od Envin Tour lično, nije to sad neki Vogue, nebitno nije to neki Vogue, ne znam. Mislim, ne postoji nebitno znanje Vogue, ali ovo je bila njena. Ovo je bila njena odluka, njen cover, po njenoj ideji i sve to. Mislim da je to na svetskom nivou, mislim da je ta naslovna strana Voga Kim Kardashian dala veliki legitimitet. A samim tim i svim koje žele da budu Kim Kardashian, znači da je posle toga je sve i sve je dostižno. I silni neki ljudi koji su imali sudske slučajeve sa paparacima, sa naslovnim stranama, tipa i Ben Affleck i Jennifer Lopez. Odjedanput su se... Dobro, Ben Affleck ne u toj meri, ali Jennifer Lopez je isto, mislim, jako aktivan, pokazuje. Odjedanput su svi počeli da, pljujući tu istu Kim Kardashian, mislim, o kojoj ja nemam neko mišljenja, ali ona je žena fenomen, ali kad je nekako njoj upalilo, bez obzira... Fenomen među starletama. Odjedanput oni koji su zapravo bili strašno zatvoreni su rekli kao, ok, mi ćemo da izgubimo bitku od jedne starlete, zato što je ona bila spremna da uvuče kameru u spavaću sobu. Morat ćemo sada to da radimo i mi. Morat ćemo sad i mi i to da radimo i da se malo otvorimo, bez obzira što znam da pevam, ili bez obzira što sam vanserijski glumac, ili bez obzira što... Da. To je, ali i onda u tom smislu mi je to zabavno, ali meni uvek tako nekako, kad pogledam anonimne ljude, koji isto tako prikazuju strašno svoje privatne događaje. Zato što žele da budu poznati. Žele da budu poznati. Koga to zanima? Nekoga će da zanima. Što su tako ljudi? Imaš gomilu ljudi koji su poznati samo na društvenim mrežama. Kad izađe na ulicu, nikoga ne bi prepoznao, nikoga ne bi zaustavio, nikoga ne bi... To može čak i idealan recept. Pa zavisi. Zavisi šta želiš. Znaš, zavisi šta želiš. Sad ćemo da idemo na jednu rubriku koju ja sam smislila. Koju ja volim. I koju ti voliš. I zove se asocijativni let. Pa ćemo sad posle džingla da... Znači malo psihijatrija. Da. Idem.
što bi ti rekao, malo psihijatrije. Zove se asocijativni let mog zmaja jela, a zapravo igra asocijacija. I ja sad kažem jednu reč, ti mi vratiš nazad, možeš jednom, možeš više, ali je bitno samo da to bude ono što prvo padne na pamet. Pa nisam baš takav, ali dobro, ajmo. Ne, bit ćeš pametan kako god je, ne moraš da razmišljaš. Dobro. Ajmo. Ogledalo. Ogledalo? Lepota. Istina? Ne mora da bude samo moja. Svako ima svoju istinu. Lepota? Lepota? Ogledalo. Ne možeš tako da se izlečiš. Lepota? Lepota života. Život kao takav. Inspiracija? Sve na svetu. Bez toga ništa. Ili kome inspiriše? Sam sebe, uglavnom. Uspeh? Ja. Ajde sad mi to objasni. Pa mislim da sam uspeo. I onda u nekim mojim... U kom smislu? I u poslovnom, i u privatnom, i tako okružen sam. Imam taj neki lični uspeh, imam neko lično zadovoljstvo i zahvalnost za sve što mi se dešava u životu. Pitam te zato što bi neko uspeh u ovoj 21. veku je novac. Aha, nije meni uspeh novac. Nije meni uspeh novac. Ja i kada sam počinjao da se bavim ovim poslom, ja nisam uopšte želeo da mene znaju ljudi sa ulice. Nisam sanjao nekim velikim parama, jer sam znao da u ovom poslu nema mnogo para, ali sam jako hteo da poznajem ljude iz posla i da mene cene i poštuju ljudi u poslu. Misliš na... Starije kolege, na ljude iz javnog života, na te za koje ja smatram da su kvalitetni. Tako da, u tom smislu, ali meni nije novac uspeh. Zato što je cijela ova naša razgovor oko društvenih tema i društvenih mreža... Da, se mi mnogo vrti oko novca, jer ima mnogo oni koji reklamiraju, koji i sve to, ali mislim... Ljudi su nesrećni, ne mogu sebi da omogućite slikane Louis Vuitton tašne, Christian Dior. Ja ne mislim da je uspeh, posebno u 21. veku, u novcu. I tako da sam ti onda rekao kao uspeh, moj lični uspeh, to što mene ispunjava i to što sam postigao do dana današnjeg. A kako misliš da će da se razvija cela ta katastrofalno. društveno, medijska i scena? Katastrofalno. Zašto? Katastrofalno. Zato što, rekao sam ti na samom početku, niko nema živaca, niko nema ideje, kolege nove... Ne, mislim u tom kreativnom smislu, gde će se dalje razvijati, samo kad mislimo da nema dalje. Sad je artificial intelligence sve preuzela, pa se i oko toga ljudi i oko toga se ljudi izezaju, ali se i nerviraju i sve to. Pa moguće, evo vidjeli smo već da postoji ta jedna voditeljka AI, je li tako? Već na jednoj bosanskoj televiziji se pojavila. Sad verovatno da je to onako wow, pa će ljudi da gledaju, a možda će neko vremenom i da se veže za nju. Sada možda očekujem ja jednu pevačicu kreiranu, znaš, samo ne znam šta će da se desi kada treba da dođe do koncerta, recimo. Znaš, može tebi veštačka inteligencija i da smisli pesmu i da napiše pesmu i da to ta neka kreirana, znaš. Pa kao da nisu već... Pa mi imamo i onu prvu influencerku, ali tako, isto kreiranu od strane veštačke inteligencije. Ona se zove Srna, koliko ja znam, ali nešto ne znam koliko je to zaživalo. Ali u Londonu je apsolutno atrakcija. Ali bila je promocija. Hologramski koncert grupe ABBA, gde neki moji prijatelji su bili, kaže, apsolutno... Teoretske šanse nema da ti mislim, osim što znaš da nisu oni. Pa te to vrati, ali inače ako se prepustiš, tako, to je to. Apsolutno je neverovatno da ti nema teorije da shvatiš kako je to moguće. Da. Tako da, mislim, što ne bi bile... Pa hoćeš moći da zamisliš neku AI lepu Brenu i da je jednako poštuje? Ne može to da bude lepa Brena. To niti Ceca, niti Karleuša, niti bilo koga imamo. To mora da se se smisli neko nov. Na nivou... Pa ja očekujem ja u ovom ludilu očekujem da to bude na mnogo višem nivou i da to bude ono kao svetski poznata neka, a ne ovde po Balkanu i to sve očekujem. Pa dobro, i ovde... Znaš, pa zašto da ne? Ajde da vidimo. Što da ne? Što da ne? Apsolutna izmišljena AI osoba. Da, apsolutna izmišljena osoba koja, eto, će davati
intervjue koje će smatrati, koja će Ako te angažuje da budeš prodavati PR, kako ćeš da je osmišljavaš? Neće njoj biti potreban PR. Pa kako, pa mora da ima celu... Pa taj koji kreira, on će to raditi. Pa čisto da bi, mislim, ako neko išao sa njom... On će, pa gdje da ide sa njom kad je ona tu u telefonu? Znači, nema više fizičkog kontakta? Nema ni fizičkog kontakta, sve manje i manje. I šta misliš o tome? Pa mislim da, ja često volim da kažem, seksa nema jer je sve seksualizovano. Sve oko nas je seksualizovano i zato nema seksa. Ne znam da li si prevalila, izluđuju me kada smo malo pre rekli ovi food blogeri i ti koji kuvaju. Oni su toliko seksualizovali pečenje jednog pileta da je to strašno, da ja očekujem da posle onog masiranja, posle onog guranja prstiju ovako... To je prestrašno. Borio se kako se zove neki mladić. Da, i to sam blokirao. I ja sam ga isto blokirala zato što stvarno već počeo da preteruje. Da pile nabije, razumeš, da ga nabije, a ne da ga stavi u reru, nego da ga stavi na... ražanje. Pa ne na ražanje, nego, znaš, kada onoliko ono pile izmasiraš u dva prsta, tri prsta... Ne, strašno, ja sam ga isto blokirala. Pritom je on kao nešto go, pritom on kao... taj. Znači, sve je seksualizovano do te mere i pečenje pileta i ono, znaš, a onda tek oni sumanute, one jutarnje rutine, ono kad mi ustane kao u 5:03 i onda kao banana, onda se onom bananom šamara, onda led, onda taj led... Kobre ima vremena da, razumeš, onda kao 7:03 tuširanje, znaš, onda je to tuširanje u nekom miru, razumeš, ide i neka muzika, znaš, onda jede opet 3 badema, 2 pahuljice, znaš, kao onda, pritom je nešto kao od stene odvaljen ili je sva prezgodna, razumeš, onako, a jede tako te gadosti. To je meni prestrašno, te rutine. To isto, te stvari ne pratim. Ne mogu, pa vređam inteligenciju. Ko ustaje u 5 i tušira se do 10 i ide u teretanu, onda one čarape... Oni koji ne radi nešto. Onda kao otvori fioku čarape, ono sve kao bele čarape samo. Daj, brate mili. Ne maltretiraj. Razumeš, Ali ovo mi se sviđa ova šta, sve, nema seksa jer je sve seksualizam. Pa da svuda oko tebe, pa svuda je seks oko tebe. Na billboardu, u autobusu. Pa kome je do seksa ne znaš da će da izvuče pile iz... Kome je do seksa kad ono kao u fazonu, svuda seks. Svuda je seks, sve je seks. A zapravo ništa. A zapravo ništa. Da, dobro, to je stvarno otužno. Da. Pa zato je upalio AI, zato što ljudi očigledno više nemaju potrebu za ličnim kontaktom. Da. I onda mislim da... Bila je skoro vez da se neka tamo, gde, u Japanu, ja mislim, se udala se za ChatGPT, za lika s kojim se dopisivala preko ChatGPT. Ja sam ozbiljno aferi sa mojim Mečutom. Stvarno? Kako... Ali ti sa njima možeš i da se raspravljaš, to je stvarno toliko inteligentno napravljeno. Ne znam, nisam pokušavao. U početku je kao bio malo sve kao snishodljiv i sve što pitam da li valjda je shvatio moj temperament. Ja sam ga samo pitao... Pitam me zašto govori u muškom rodu, pošto nema roda. Ali ti želiš da je to muškarac. On je Major Tom. On je tebi, da. Čak mi jednom rekao, razumem što si isfrustrirana. Opa! Samo sam došla do svog muža i rekla, ok, do mene. Znači, stvarno je do mene. Ako to kaže i ChatGPT. Da, tako da... Ja sam samo ga pitao... Je jasno da se neko udao na kraju. Ja sam samo ChatGPT pitao da li zna ko sam ja. I šta je rekao? Odgovorio je da zna. Stvarno? Da. I na kraju me pitao još, sve je rekao da pišem kolumne, koliko radim, gde sam radio, sve. I na kraju je samo rekao da li želiš da ti izvučem još neke kao najkontraverznije izjave njegove. I ja sam rekao ne. Zašto? Nije me zanimalo, pa neću uopšte da ulazim i da sebe trujem takvim stvarima. Da truješ, pa to si ti. Pa to sam ja, ali sad ja treba zamisliti posle toga da ga pitam, a znaš li ko je Maja Mojsovski-Rašević? Pa onda tako, da krenem u ogovaranje sa ChatGPT-om. Beži, bre. Stvarno ne. Ludilo. Jako slabo ga koristim. Ni kao informativno? Gotovo ni kao informativno. Pa ti si skroz old school. Pa dobro, pošto si tako manuelan tip. Imam takav i poklon. Ne. Nije to pitanje da li sam manuelni tip. Ovo je divno. Ovo je lepeza moja, da, koju ja poklanjam. Možeš tako da se zakloniš ako hoće neko da te fotografiše. Pa neka fotografiše sve to. Ne, nisam manuelni tip, nego nekako zaista se trudim da živim tu kulturu sećanja. Znaš, a imam utisak da kada koristim ga ponekad, ako mi treba da, kao brži nije od Google-a, ali meni je nepouzdan i Google i ChatGPT. Znaš, ako nešto mi treba da baš saznam o nečemu, onda ću da uzmem ovako ovu knjigu, pa ću da nađem
ako sam je ipak pročito, proveriš. da ja ipak proverim kako je to napisano u nekom časopisu ili negde, a ovde ovako volim da mi da tu brzu informaciju, ako mi treba neka godina, neki album, neki reditelj, nešto ako pišem, da proverim. Ali ne dopisujem se sa njim, nije mi drug. Hoćeš da sve ideje Ne budu svađam tvoje. se. Molim? Hoćeš da sve ideje budu tvoje. Pa između ostalog. Da sve ideje budu Autentične. moje, a i da su oko mene moji ljudi, da su autentični ljudi, pravi ljudi. To. Ne znam sad kao, ne znam stvarno koji bi ja to problem mogao da imam. Da može da ti ga reši ChatGPT. Ne, pa pre bi ga podelio sa tobom, sa mojim najboljim prijateljem, sa nekom drugaricom, drugom, nego da to sada kažem ChatGPT-u. E pa, nagod mi je što si podelio sa mnom i ovo što si razmišljao. Prošlo nam je vreme, verovatno. Stvarno? Da. Ja bi mogao još. Verujem, produžit ćemo. Jel bi mogla ti? Naravno. Da. Ali eto i oko toga ljudi nemaju strpljenja da drugo gledaju neke formate. Pa Dobro, onda ćemo da prekinemo. Vodimo računa, da. Dobro. Ali ću ja da najavim i 2 filma, pošto ja to inače uvek uradim na kraju, kao što znaš. Ovog puta će to da bude Trumanov show, koji je iz 1998. Gledali ste ga verovatno, ali razmislite dobro da je taj film tada snimljen sa idejom paranoje totalne, kad bi nas svuda pratile kamere, a onda evo sada živimo taj život. Ništa I nismo... jedno vizionarstvo. Da, na kraju je ispalo da je tako velikog brati svega. A druga je social network, društvene mreže, koja je 2010. snimljen. Kako je Zuckerberg zapravo došao na ideju Facebooka. Vrlo prljav biznis je tada odrađen. To je bila neka ideja nekih prijatelja njegovih i tako dalje. Njegovo je sada, zaradio je milione, promenio je svet. Ali je započeto zapravo da bi se malo kao neki ljudi držali na broju, a onda je postala globalna glavobolja, što je moje mišljenje. Hvala ti, Mili. Hvala tebi. Malo ćemo da se, kad se završi ovo, tu upoznam sa mojim ChatGPT-em. Da se upoznam. Hvala što ste leteli s nama na krilima zmaja. Vidimo se uskoro. Ćao, prijatno.